Dragi prijatelji, dobar dan. Ja sam vaš prijatelj Mirko Kodić. Nalazim se u studiju kod Slavka Žeja u Mladenovcu. Ako se pitate zašto sam ovde, pa reću vam, povod je promocija jednog mladog momka koji predivno svira. On se zove Marko Ristivojević. Iz Topole je rodom. Koliko ja vidim, on voli stil Mirka Kodića. Zato sam pristao da dođem, da napravimo jedan kaveri specijalno za vas. Ja mu želim puno uspeha u njegovoj karijeri i u životu. Marko je divan dečko, divan harmonikaš. Od sveg srca mu želim da postigne ono što sam postigao ja. Hvala puno. Tako svira moj Marko, a ja mu pomažem. Marko, želim ti veliku karijeru u životu. Hvala puno.